Htjela sam. Ne, imaš i deponiju, imaš. I radi. Znamo bolje moći. Ako bude svi oni se ne čuju sa svojim ljudima. To su ovi momci ovamo. Ja sam još glavu tamo. Trenutno u gradu imamo koliko? Trenutno u gradu imamo za kontejner imamo 7 ekipa. Mi gremo na... Ovdje nam je jedno otvoreno vozilo, da povećamo i broj kamera i tako dalje. Imamo za podzemni TV i za nadzemni su ostali. Evo, proces se vidi, znači ova kamera 189, kao što vidite, izvlači na vreću. Dakle, znači u toku procesa rada obavezno da rade rotacije. Šta se postiže sad ovim što vi vidite? U smislu koliko dobro rade, šta rade i da li rade ili nešto treće? Sve, znači i efikasnost radnika i situaciju na terenu i ako dođe do opet kamere služimo da se vrati u slučaju nekih reklamacija građana, u slučaju, ne daj Bože, nekih oštećenja, tako, znači sve se... A da li oni, Ivane, idu po dinamici pražnjenja? Kako vam je dinamika programom održavanja higijene? Ili jednostavno sad i pratite, pa vidite negde nije takva popunjenost, ne idemo? Ne. Mislim, razumeš ono što ti kažem, ako nema potrebe... Ovako stvari stoje, znači mi sad radimo realski, praznimo sve... Po onoj dinamici iz programa. Tako. Međutim, šta je ono što je srednji monitor ovde, to je ono što ćemo da pređemo uskoro da radimo, a to je pražnjenje popunjenosti. Trenutno je ostalo da se još koliko neki kontejnera opremi ovdje senzora. Još 70. Dobro, to ovdje je neki sledeći korak. sad, znači To kroz program Smart City? Ne, isto je naše posebno. Dobro, onda će Smart City da upotpuni to sve, jel? Ove su zelene tačke. Zelene tačke su kontejneri koji su prazni, ovi crveni su kontejneri gde još uvek ima otpada, znači to je preko 60% popunjenosti je crvena tačka, ispod 60% je zelena tačka. Kad budemo potpuno automatizovali, znači onda ćemo promeniti, pa više nećemo za podzemne kontejnere imati reone za odvoz, nego će vozilo kad bude krenulo odavde dobiti automatski mapu puta koja je automatski generisana, znači da bi bila ušteda u gorivu svemu i da ide od tačke do tačke gde je preko 60%, znači da tačno targetirano ide na mesto gde treba isprazniti Postepeno popunjenosti. Postepeno, sve što je preko 60% ulazi na listu za To znači da svaki podzemni kontejner ima ultrazvučnu sondu u sebi koja uživo očitava količinu otpada u posudu. I kroz imaoci javnih ovlašćenja smo definisali da svaki sledeći podzemni kontejner koji se gradi, uključujući i gradske opštine, mora da ima sondu kako bi se automatski prikazalo u sistemu. Ulazi u naš sistem i... Dobro, posle svega ovoga što imate, kad građani mogu da očekuju da nam grad bude čistiji, se zaista žele da je grad? Mi očekujemo da već do nove godine rezultati budu veoma vidljivi. Evo, u ovom trenutku, znači 10:51, od 408 podzemnih kontejnera, znači 227 imamo sa 0%, znači praznih, 41 na 66% i 140 na 75%. Do ujutru idemo sve... A je sistem uticao na kvalitet rada radnika, pošto znaju da ih prosto gledate iz velike sobe? Mnogo su efikasni, mnogo više stvari. Posebno za javnu higijenu. Jeste. To je najbolje. To dobro Imali za smo javnu situacije higijenu. i da vraćamo ekipe i da, boga mi, neki radnici budu kažnjeni zbog neefikasnosti u radu i sve je to potkrepljeno snimcima. Takođe imali smo neke neopravdane žalbe građana gde potkrepimo video snimkom da smo mi uslugu pružili. To nije tako. Dobro, i posle koliko godina je treća smena uvedena? Nije bila nikada. Nije nikada bilo. Bilo je pokušaj, ali nikada. Na ovaj način sistemski nikada. Znači, ipak se može, kad se napravi dobro. Ovo su nam sad lokacije, ovdje imamo sad ceo sistem napravljen, bukvalno svaka lokacija podzemnih kontejnera, nadzemnih, posuda za PET ambalažu, posuda za staklo i sad se po tome radi nova organizacija svih reona u gradu, što
što se tiče I još nešto što me interesuje, to znači da će sada tokom dana da bude manje kamiona za odvoz smeća na ulicama samim U plavoj zoni, ili- znači gde je kolektivno stanovanje. Imamo situaciju sa individualnim domaćinstvima gde ne možemo moći da ulazimo u uopšte da začemo kampe građanima, a ne bi bilo opet ni prikladno da kampe stoje celu noć na ulici. Postoje ulice gde su se sugrađani žalili da kad uđe kamion smećar da zaključi čitav saobraćaj, da tu jednostavno mora da ga prate, kao što je recimo Strahića Bana ulica, Starine Novo, tako dalje. Jeste, a i žalbe su obostrane, mi s druge strane imamo problema sa parkiranim vozilima, nepropisno parkiranim vozilima, gde ne mogu kroz neke ulice da prođu naše vozila i to automatski nama stvara zastoj u odvozu, moramo da se vratimo na neka mesta gde smo već bili i onda moramo, ali ovaj noćni odvoz je dobar zato što preko dana mi možemo da i sve to što je za ostatak preko noći gde nismo mogli da rešimo, možemo da rešimo. Ali smo takođe te lokacije dodali pre neki dan, prvih 20 lokacija gde očekujemo od parking servisa da postavi stubiće, gde nam se ukazalo da imamo nostro problem kako bi to sanirali. Ali znate šta, jako je dobar utisak, opšti utisak kad ujutru krenete na posao i vidite da su prazni kontejneri. Posebno ponednikom utak, pošto subota i nedelja su dani kad se najviše izbacuje smeće. A ovi vaši reciklažni centri, je to ono malo, su ljudi dovoljno saznali gde mogu da lociraju stare prozore, vrata, Za 2,5 sanitariju. meseca mi imamo 1200 metara kubnih je odloženo, od toga je čak 30% reciklabilno, što je jako dobra stvar. I inače, na toj lokaciji su nelegalno odlagali godišnje 3600. Znači, mi smo za 2,5 meseca došli na trećinu toga što je pozitivno. Naročito kad budemo krenuli sa drugim reciklažnim dvorištima, toga će biti sve više i više. Tu moramo da se ubrzamo, da nam opštine... Morat ćemo da imamo ozbiljniju kampanju, da šaljemo e-kampanja, kroz račune, tako i kroz račune da šaljemo Možda objedinjene da vidimo akcije. sa Da smo već poslali objedinjenom, jedan put, ali mislim da moramo pa bar nekoliko meseci uzastopno. Da se je samo napalilo, je li tako? Da. Sledeća? Sledeća medijana. Medijana. Na nekih 30%, znači prazno. Još tih 70 podzemnih kontejnera kad dobiju senzore, nakon imat ćemo... Vidi se razlika crveni i... Gde vaše vozilo trenutno radi? Aha, evo. Ovo su upravo vozili, zapratili na GPS. Stvari gde imamo... Pa dobro, moramo da rešavamo. Samim time i one fondove. Imamo kadar, imamo lim neki za... Sad se navikavate na treću smenu, ja? Tako je, Teško? ide zima, Teško je. teško je da, Šta da se radi, mora se. Da ne bude puno snega i da nema te intervencije. Ovako.